A hor RTS-a je sa dirigentom Bojanom Suđićem počeo desetodnevnu turneju u gradovima Švajcarske, Italije, zatim u Minhenu i Beču. U istoriji našeg hora ovo je najatraktivnija turneja. Počela je koncertom u Trstu, a sa njima je i naša Tijana Punković. Rano jutro. Članovi našeg hora na svojim mestima spremni za početak prestižne turneje. I prva destinacija Trst, koncert u hramu Svetog Spiridona Čudotvorca. Akustika izvanredna. Oziv publike adekvatan. Izvođenje dela Stankovića, Mokranjca, Tajčevića, Hristića i Rahmanjinova pod upravom dirigenta Bojana Suđića izazvalo je oduševljenje publike. Ja prvi put sam imao prilike da dirigujem u našoj crkvi i to je zaista jedna divna prilika jer je crkva veoma akustična i za ovu priliku je bila ispunjena narodom. Jako lepe reakcije, oni su razumeli i tekako sve kompozicije, oni su zaista razumeli i nijanse u svim tim delima. Program je bio veoma raznorodan, kretao se od Kornelija Stankovića do savremenih kompozitora, ali mi se čini da je ovo na pravi način da se predstavi naša kultura i naša umetnost, jer ona upravo govori o nama, o našem postojanju, o našem identitetu, jer je u pravom smislu reči ovo naš narodni duh. Kakvi su utisci sa koncerta? Prelepi. Ja mogu da kažem da, naravno, uživali smo, ali je posebno iskustvo i kada radimo sa našim dragim profesorom, pošto on također je naš profesor na akademiji, ali smo uživale ovde, zato što, kako se kaže, svuda pođe i svoje kući dođe, ali ovaj put je kuća došla ovde, nama u Trst, pošto smo mi iz Beograda, tako da smo mi uživale posebno u ovoj večeri. Bilo nam je veliko zadovoljstvo da prisustujemo ovome i svakako neverovatno iskustvo. Uzbuđenje među članovima našeg hora je ogromno. Očekuje ih dug put i koncerti u Cirihu, Belpu, Sen Galenu, Minhenu i Beču. Za jutarnji program iz Trsta Tijana Paunković.